samo vas molim, poštovani novinari, da nam pomognete u tome, da napravimo normalan sistem, da ne bude sve za napad i kritiku. Ne možemo samo da poklanjamo pare. Nemamo para za poklanjanje, nema ih niko na svetu. Hoćemo da zaradimo pare. A tek kad zaradimo pare, onda možemo da raspodeljujemo više novca. Nije stvar novca, mi imamo sada para. Nemamo para za poklanjanje, nema ih niko na svetu. Hoćemo da zaradimo pare. Ali imamo dovoljno para. Ali imamo dovoljno da vam kažem. I ne smijem da vam kažem koliko je dovoljno. Ali iznenadili biste se. Ali ste ga uzeli od nekog drugog. Samo to ljudi treba da imaju u vidu. Samo vas molim, poštovani novinari, da nam pomognete u tome. Da napravimo normalan sistem.